Mnogo mi je drago kada je ujutro sa Marićem gost neko koji je moderan, aktuelan, kod onih najmlađih, ali ne mislim kod dece, nego baš, baš... A kod Marića ne može to moderno, aktuelno. To je s interneta, to nema u udarnom dnevniku, Gazdepaja. Dobro jutro, Gazdepaja. Ko sve u Srbiji zna ko je Gazdepaja? Koliko je to pregleda? Kakvi su to brojevi? Svako ko treba zna. Svako ko treba da zna. A ko je taj? To sam ja... Neki novi zvuk, nešto novo uvijek. Došli smo da najavimo Enter festival koji se održava, počinje večeras. Bio je prošle godine, gradski festival. Trajeće 3 dana. Prvi dan počinje sa elektronskim zvukom. Gosti su Sonik, Aleksandra Sten, rumunska pop zvezda, uz podršku domaćih izvođača Angelina i Sarajo. A drugi dan je zadužen za... Sarajo, to znam. Ja znam za Sarajo, ja sam uhvatila za Sarajo. Drugi dan je zadužen za malo gitarski zvuk. Tu su SARS i Generacija 5 uz podršku meni najvećeg benda Mortal Kombat i MBG. I treći dan smo mi, Repressi, Cobi, Mili Fox, Surreal, Jans i moja malenkost. I vi ste svi zvezde. Jedna stvar, druga stvar. Mi smo mega zvezde. Jest. I druga stvar. Čekaj, vi ste skoro ko baka prase, ja? Ne, mi nemamo veze s tim, mi zapravo pravimo muziku, ne sadržaj na internetu, znaš. Da, oni jesu, da, oni imaju najveći broj, imaju pregled. Baka priča. On je broj jedan. On je broj jedan, ali baka priča, pa ja... Čekaj, on je jači od fudbalera Zvezde, Partizana, jači od ovog Luke Jovića, od... Pa zavisi u čemu. Sergeja Milinkovića, Savića koji ide 100 miliona, on je jači od njega. Pa zavisi u čemu, ako je pitanje kao Instagram i ta neka popularnost jeste, a ovako utica i to, možda i tu jači u mlađoj publici, ali... Čekaj, jači od ovih od 100 miliona? Od 200 miliona. Jači? Jači, da. Još jedna stvar, u proseku ljudi koji organizuju, to mi se mnogo sviđa za ovaj Beogradski festival, koji organizuju i učestvuju na festivalu, koliko vi imate godine? Imate vi vozačke dozvole? Čega ste se vi decu uhvatili? Pa dobro, mislim, ja baš izgledam mlado, ali ja već 7-8 godina se bavim tim. A koliko imaš godina? 31. Stvarno? Svaka ti čast. Hvala, da. Nije, mi su rekli, nemojte maloletnika da ovdje sve. A zato i pitam. Da, pa ja što izgledam ko maloletnik. Izgledaš kao. Ko maloletnik delikvenc. Prošle godine su ovi isti festival najavljivale devojke koje govore jezikom zrelog, poslovnog čoveka, vrlo dobro znaju šta rade. Pa dobro, sad novi, ono... YouTube i cijela ta generacija je mega zrela. Da, baš ste zreli. Pa da. Izvini, mega zreli. Ja sam malo stariji od njih, ali vidim klinci šta rade danas, baš rasturaju preko tih mreža i svakim čas. A šta je to? To neke pesme, šta je to? Kreveljine? Pa to je neki kao sadržaj na internetu. Šta vi radite od sebe? Šta, na primjer, uradim vlog o tome, ne ja, mislim, ja se ne bavim YouTube. Šta kažu da vam kažu? Kao, na primjer, napravim vlog o Marićevoj emisiji, šta ja mislim, kritikujem, šta mislim o tome. Ja kažem da je najvažnije napraviti budalu od sebe i da je to velika popularnost. Pa to je bila uvek velika popularnost. Da, neku bruku i to odmah su naslovne strane sve. Pa da, kao na svakom realitiju i to. To je baš prva stvara. Ošte vi kod nas u reality da uđe? Ne, mene su zvali dosta baš puta u sve reality, ali ja ću morati preskočiti to, bavim se muzikom, šta radim. To ti je jedan sprav dolar, čo prošete, možda ti se svidi. Pa ne, već kad si došao, siđi. Proveri kao... Ti ide vidi što to moče. Čuo se da je dobro hrana. Jesu. Standard je kao u Hajatu. Nije to sirotinski. Ne. Pa to je najbolji posao u državi. Evo, recimo, ranije su ljudi... Mene zvali da se zaposle ko novinari, ko snimatelji. A vi ih pošaljete u reality? Ma nije, oni kažu sad daj u reality, evo, pola zemlje čeka, obezbedi stan, hrana, sve. Pa ja mislim da nema to love koje možeš daš toliko intimu svoju na 24 sata. Ma ljudi za džabe nude. Za džabe? Samo za stan i hrana. Stan i hrana. A čekaj, dobiju stan posle ili... Ne, ne, tu. A samo se skuće tu. Pa dobro tu. Ne, ne, oni ako zarade... Ne, da prezime godinu dana, to nije loše. Mnogi su i kupili stan od toga, kako ko, neko je izašao pa potrošio, to je njihova stvar, ali to jeste. Znate što bi bilo interesantno? Šta? Kad bi za neke voditelje mega zvezde napravili reality. Da sve strebimo, ajde. Pa da, to bi bilo. Znaš kako, mnogi voditelji... Dokle gledamo ove obične ljude, treba bi... Mnogi voditelji za platu prave budale od sebe, ali imaju staž i socijalno, znaš. A dobro, to je show business, to je senzacija. Ne, nego, znaš šta, ljudi, mi smo pod video nadzorom. Ja još imam jedno sad, dva. Tri vremena da prodam, ne nego da prodam što sam dok spavam bez video nadzora, pa ću i to da prodam i onda 24 sata. I onda 24 sata. I to je neka vrsta umetnosti. Pa kako ne to?
Manje više, da, to je tako. E sad jednu stvar nismo rekli, a vrlo je važno, to je gdje je taj Entry Festival? To je Top Čiderski park. Ja nisam bio prošle godine, žao mi, imao sam neke nastupe, ali vidim po storijima i vidim na internetu da je baš prošao super. Yes. Ulaz je besplatan i Beograd ima priliku da čuje najjače izvođače za dž. Za dž. Da, i super će da bude, ja mislim, i vreme, ova sljedeća tri dana, tako da očekujemo vas u velikom broju, dođite da čujete omiljeni izvođače. Kaže, ako ne znam šta valja, pite šta je skupo. Ako nude za dž, pa ne znam. Pa dobro, je džaba i Bogu je drago. Uvijek imaš priliku, znaš, sad, ako ćeš iskoristiti. Sjajni festivali, pokazali ste se odlično prošle godine, cijela ekipa je izuzetno mlada, međutim, vi i organizacijalno i bezbednostno i tako dalje, može da vam pozavide vrlo ozbiljne agencije koje se time bave i prave važni. Vi ste stvarno, što bi ti rekao, mega zreli. Dakle, ja pozivam sve prvo ljude da puste mlade ljude da idu na Entry Festival. Fantastična je i atmosfera, zaista je kvalitetna muzika. Čuli ste ovaj drugi dan kada je SARS i slično, možda je za nas malo zrelije. Ja mislim da ima za svakog po nešto. Ja mislim da ima za svakog. Od elektronike do tog, preko gitarskog, do tog nekog hip-hop zvuka koji baš dobro zadnje godinu radi publiku. Stvarno, neki izvođači su postali dosta popularniji od tog nekog našeg folk mainstreama. Dobre. Da. I ste vi popularni od Narodne pjevačke? Jesmo, od Grand Zvezda, definitivno. Od Grand Zvezda? Da. Nismo baš sad od ovih muzičkih sad... Fenomena. Da, ne, mislim, nismo ono sada u rame uz rame sa nekim baš jakim izvođačima, ali sa upcoming izvođačima smo definitivno... Ovo je obične zvezde Granda za doručak. To je ništa, to je smešno za nas. To je već dve, tri godine, mi smo ispred toga. Gazdapajo, srećan rad. A ovim ostalima lep provod. Hvala. Čuli ste, dakle, kad počinje festival? Počinje od 27. do 29. to znači večeras do... Znači 27. večeras, 28. i 29. i mi se vidimo 28. kako budeš u toj grupi. A ja se samo mogu da odjavim jutarnji program i da vam se zahvalim na pažnju. Prijetan dan. Hvala, doviđenja. Prijetno.